su jako sumnjivo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Porodica Fixis. Fiksifon. Tom Tomase, probaj da pogodiš šta imamo. Pogodite šta ja imam. Bananu, trkačke auto, ne to, čokoladu, par čarapa. Da li odustajete? Moj tata je sebi kupio novi telefon, meni je dao svoj stari. Rekao je da ga zadržim. Oh, wow! A šta vi imate? Pogledaj. I vi imate telefon. Bolje od toga, ovo je Fixifon. Papus je sebi kupio novi Fixifon, a svoj stari je dao Simki. Možeš li da pozivaš sa njega? Pogađaj, hajde, pusti me da mu pokažem. Zdravo, Papuse. Zdravo, Noliče, zašto me zoveš? Samo da kažem zdravo. Noliče, nemoj da me zoveš kad znaš da radim. Dobro. Jesi li video? Pa šta? Ja mogu zovem sa svog telefona. Da zoveš ljude, ali ne i Fixize. Fixifon je pametan telefon napravljen samo za Fixize. Ne samo da mogu da zovu jedni drugi sa njega, već mogu da pristupe svom posebnom internetu za Fixize. Na Fixofonu postoji kamera, blic, vesti, igre, filmovi i FixTube na kome Fixizi slušaju omiljene pesme. Deca Fixizi ih vole kao i roditelji, jer preko telefona roditelji mogu lako da saznaju gde su im deca i da li su upali u neku nevolju možda. Tokom godina ljudi su naučili kako da od telefona naprave mobilne telefone, a mobilne telefone u pametne telefone. Koriste ih da bi jedni drugi zvali ili da pristupe internetu. Pametan telefon je moćan skoro kao računar, ali proći će još dosta vremena pre nego što budu dobri kao Fixofoni. Da, ovo je stvarno sjajno, drugari. Samo što ovaj telefon može to isto. A da li tvoj telefon može ovo? Pogledaj tamo. Misliš ovde? Ovo je samo miš. A sada, pogledaj ovde. Wow! Ali on nije tamo. Ali ovde je. I to nije sve. Gledaj. Miš pomaže korisniku da koristi računar. I kada ga pomera... Razumeš? Niko ne može da vidi Fixize osim tebe. A on ti pomaže u tome. Sjajno! Bilo bi divno kad bih imao svoj Fixifon. O čemu to govoriš? Ti nisi Fixiz. Kakva šteta. Idem u školu, drugari. Mnogo se iznervirao. Čak je zaboravio da ponese telefon. Imam ideju. Telefon mi je najbolji drug kad zvoni, on je sjajan. On je uvek pored mene čak i kada spavam. Zvrn, zvrn, ceo dan, zvrn, zvrn, ceo dan, zvrn, zvrn, ceo dan, čak i kada spavam. Njime si igram ceo dan, zamenjuje mi sestru. Postoji aplikacija da zameni i majku. Zvrn, zvrn, ceo dan, zvrn, zvrn, ceo dan, zvrn, zvrn, ceo dan, da zameni i majku. Otvoram mail i poruke milion puta na dan. Nisam ga uključio, ugasit će se sada. Zvrn, zvrn, ceo dan, zvrn, zvrn, ceo dan, zvrn, zvrn, ceo dan, ugasit će se sada. Zvrn, zvrn, ceo dan, zvrn, zvrn, ceo dan, zvrn, zvrn, ceo dan, ugasit će se sada. Završili smo. Sjajno! Hej, pa to je... Iznenađenje! Wow, ovo je sjajno! Sada imam svoj Fixifon. Isti je kao vaš. Pa, skoro isti. Tom Tomase, daj mi tvoj telefon da pozovem moj. Treba da nađem svoj telefon. Wow, sve si promenio ovde. Gde sam ja? Pretpostavljam da sam pod Papus. Kako si mi smešno ime smislio. Noliče, prestani! Nemam vremena za tvoju igru. Šta? Ko je to? Ovo, nije Nolik. Ko je to? Da li znaš koga sam upravo pozvao?
Da li neko znači i ovo telefon? A, tvoja majka ga je našla. Stižem! Sredit ćemo te brojeve telefona kasnije. Papus će nas stvarno kazniti. Daj mi tvoj telefon, Tom Tomase, izbrisat ću sve brojeve Fiksiza. Ali kako ću onda da vas zovem? Zašto bi nas zvao? Uvek smo u blizini.